tu provodimo dosta vremena tokom cele godine ovde. Prvenstveno nas tu spaja fudbalski klub, ali isto pored fudbalskog kluba mi se družimo između sebe, tu pravimo razne akcije, imamo tu 100 za 100 tenis, pravimo žurke, provodimo tu vreme, slave se rođendani i razne proslave i to. Tako da kažem da je ovo mesto našeg okupljanja.